Pirotski radnički još nije srpsko ligaš. Beli su protiv Sinđelića pružili jednu od najboljih partija u sezoni. Pobedili sa 2-0 i sačuvali kakve takve šanse da ostanu u prvoj ligi Srbije. Beli su od samog starta krenuli napadački, praktično na sve ili ništa. U sedmom minutu sjajnu priliku ne koristi Petrov. 4 minuta kasnije nije precizan ni Jovanović. Prvi gol postignut je u 14. minutu. Petrovu se upornost isplatila, Dimitrovi u 16-tercu iskoristio grešku protivničkog štopera i lako savladao Vukašinovića. U 37. minutu Žerađanin dobro šutira iz okreta, ali nije pogodio. Samo nekoliko trenutaka kasnije bilo je 2-0 za Bele. Branković je želeo da ispuca loptu sa svoje polovine, pogodio je Žerađanina, lopta je dobila čudan efekt i završila u mreži. Radnički je bio bolji tim i u nastavku. Istina, u 55. minutu Ivanović ne koristi najbolju priliku za goste, ali šta tek reći za promašaj mladog Ivkovića u 75. minutu. Ostalo je na kraju Radnički Sinđelić 2-0. Trener Sinđelića bio je ljut zbog lošeg izdanja svojih pulena. Po meni nismo danas pokazali ništa i meni je kao trenera zaista sramota za moj rad koji sam danas radio na terenu. Znači, prvo sebe okrivljujem za jedno ovako katastrofalno izdanje naše ekipe, katastrofalno. Možemo tražiti razloge, ne znam, u ovom ili onome i da smo preradno možda obezbedili opstanak, pa sada su teško naći motiv i sve, međutim to momcima i meni kao treneru ne sme da se desi u jednom saveznom rangu. S druge strane, Goran Lazarević odaje priznanje svojim igračima. Mi smo danas pokazali da možemo da igramo i sa njima, kao i sa svim ovim ekipama koji su bili u vrhu. Znači, mi smo sa ekipama koji su u vrhu tabele odlično pružili dobre partije. Danas smo nagrađeni sa 3 boda, samo da čestitam momcima zaista na jednoj dobroj igri, požrtvovanoj. Štete što možda nismo materializovali sa još nekim golom, s obzirom da smo imali još nekih prilika, ali ne treba to biti alav, nego treba reći da smo ipak zasluženo pobedili i da se okrećemo narednim utakmicama. Znači, nama je svaka kvalifikacija, malte ne, svi su nam se otpisali, mi još sebe nismo, tako da ćemo se boriti do zadnje kola. Ovom pobedom Beli su sačuvali teoretske šanse da ostanu u prvoj ligi Srbije. Prva ekipa iznad crte je Teleoptik sa 6 bodova više od Belih. U narednom kolu, tokom vikenda, Radnički gostuju u Novom Pazaru gde se sastaje sa istoimenom ekipom.